Ovdje nas se štekja šećer i sol od prvog dana. Ja u steku ništa nisam. Ni ja. Alo, prljavuša, da pereš ruke kad izlaziš s WC-a, hleb pipaš i ko zna koju hranu s tim svojim prljavim rukama. Džukelo jedna prljava. Ko ovdje koga folira ljudima? Ja njoj nešto iza vraća, ne se svi iza leđa. Da mi broji zaloga je, čovječe. Pa znaš da smo povesti. Pa vidiš, deri sve pojede. Zašto? Ne znam, ja to ne bavim. Ali ja se ne bavim ti stvari. Jer ja pa ne bavim se ni ja. Ti kažeš meni, ovdje je sve u redu, nije u redu. Ovdje se niko ne sve smrzite. Ti si djena ne znači oči. Da li možeš poprostiti ili ne? Jel mogu ja sada? Osjetio sam da mu je žao.